Naša gošća ovoga jutra, Bilja Krstić. Biljo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Hvala. I srećan rođendan. Hvala. Otkud znate? E, pa znam. Znam, saznala sam od nekih, kako kažu, vrapčića, jel da? Vrapčića. Veliki jubilej, 40 godina profesionalne muzičke karijere, 15 godina postojanja Bistrika, tako je, i to će obeležiti jedan veliki koncert u Sava centru 24. novembra. E sad samo da pogledam, ja se izvinjavam, Biljo, zaista pre nego što nastavimo razgovor, koliko vidim, gospodin Trump upravo... Evo, čuli ste samo jedan deo, početni deo obraćanja sada već izvesno predsednika, budućeg predsednika Amerike, Sjedinjenih Država, Donalda Trumpa. Bilja Krstić, moja gošća, mi ćemo da nastavimo tamo gde smo stali. Dakle, jedan veliki koncert, jubilej, proslavlja se 24. novembra u Sava centru. Tako je. Evo, već ste sve rekli. Meni samo ostaje to da pozovem, naravno, sve one koji do sad nisu kupili karte, da ode da kupe karte, jer ćemo svakako proslaviti jubilej sa divnim gostima i sa publikom. Tu su i Marta Šebešćin iz Mađarske, Janka Rupkin iz Bugarske, Bora Čorba i Suncokret posle mnogo godina, Milan Vašalić i tako dalje. Dakle, bit će puno gostiju, divne muzike i razlog veliki da proslavimo ta dva jubileja. Ja sam vam donela jedan spot, premijerno će se pustiti danas u vašem programu i bilo mi je baš stalo, s obzirom da sam iz ove kuće volela sam da prvi to objavimo. Snimljeno u ateljevu 212, je li tako? Da, to je onaj spot koji smo najavljali. Sa 15 naših najpoznatijih glumica. Tako je. I ja ću samo reći ovo, da sam zaista presrećna što sam uspela upravo ovu pesmu da Dimitrio Sine Mitre, moju jednu od najdražih pesama, u stvari u videu izdanju. Ajde da pogledamo i čujemo. Evo, pogledajte i uživajte. Hvala mi.